Nastavljamo program. Zašto su beogradski izbori važni za celu Srbiju i zašto je važno da Beograd dobije srpskog gradonačelnika? Šta je od postavljenih ciljeva već realizovano, a šta će se u narednom periodu raditi za Beograd i Beograđane? Sve to pitamo predsednika privremenog organa grada Beograda, gospodina Aleksandra Šapića. On je naš gost. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli. Hvala vam što ste se odzvali na naš poziv. Mnogo tema pred nama. I ono što je negde, da krenemo od ovih nekih najaktuelnijih dešavanja, još u prošloj kampanji ste vi govorili koliko su važne te vrednosne teme i nacionalne teme, pa su vam tada spočitavali da vi to govorite jer nećete da govorite o lokalnim temama. Mi smo danas evo u takvoj situaciji da imamo tu sramnu antisrpsku rezoluciju koja će se sutra izglasavati i imamo još vrlo malo do beogradskih izbora. A znate šta, oni koji mi govore da ja ne želim iz bilo kog razloga da govorim o lokalnim temama, to su ljudi koji nisu na televiziji gledali ono što sam ja u životu prošao vezano za lokalnu politiku. Pošto ću vas podsjetiti da sam već 14 godina u ovom poslu, da sam 10 godina vodio najmnogoljudniju opštinu u Srbiji, Novi Beograd, da sam nekoliko puta izlazio na izbore svojim imenom i prezimenom i pobeđivao, da sam evo sada treći put kandidat, to je četvrti put kandidat za gradonačelnika. Prvi put sam bio 2018. pa 21. treće i evo sada na ovim izborima koji se dešavaju iz razloga nismo uspeli da napravimo većinu i nisam ja slučajno tada govorio o važnosti nacionalne politike. Nažalost, nisam mogao da pretpostavim da nas čeka ovo. Evo, sami ste rekli sutra ta rezolucija i sve ono što je prethodilo toj rezoluciji, ali je činjenica da mi živimo jedan istorijski moment u pitanju jedne opšte geopolitike i da u ovom momentu insistirati pretereno na nekim lokalnim temama, na čemu bi ja najviše voleo, jer ponavljam, to je ono gde imam najviše znanja, gde imam najviše iskustva, gde sam najmerljiviji i gde imam objektivno i najviše rezultata u odnosu na sve one koji, evo vidim, i sada se kandiduju. Najveći broj njih je promenio sve svoje kandidate sa prošlih izbora. Obećavali su nam da su oni najbolje što imaju. Nekako je neprimerno i neukusno da to guramo u prvi plan. U momentu kada ne znamo šta čeka čovečanstvo, i to nije sad neka demagoška prazna priča, vi bukti rat u Ukrajini, na Bliskom istoku Gazi, pojasu Gaze se ništa ne smiruje. Situacija je takva u kojoj je pre 7-8 dana pokušaj atentata bio na slovačkog premijera. Pre par dana se srušio avion, pazite, iranskom predsedniku. Nije to predsednik neke beznačajne države. Iranskom predsedniku, a ne avion, nego helikopter, izvinjavam se, gde sad, kao, ajde sad, pod kojim okolnostima. I gde niko ne zna šta nam nosi ovo leto i sve druge stvari. I onda u svim tim okolnostima imate ovakvu jednu situaciju u regionu u kojem je vrhunac, ajde da kažemo te, ili eskalacija jedne turbulentne situacije u kojoj se nalazimo je ova rezolucija, u kojoj smo mi ipak, bez obzira kako to glasanje protekne, uspeli prvo nekoliko puta da odložimo tu sednicu, pa kako sam razumeo, smo uspeli da tu odluku po pitanju ulaska u Savet Evrope u ovom momentu takođe odložimo ili je potpuno poništimo i pitanje da li će se ona donositi. I sada šta se dešava? Dešava se da ta rezolucija koja će verovatno biti doneta i način na koji će oni doneti, pitanje je koliko će ona uticati na naš dnevni život. Oni će verovatno pokušati, ko što pokušavaju, da je obmotaju u neko pakovanje kako to nema veze sa Srbijom, kako to nije etiketiranje čitog naroda. Slušao sam juče Vučića po ko zna koji put kad kaže pa što se onda, što stoji, sedimo ovde, pa što je donosimo. Mislim, šta hoće, u čemu je poenta? Ali ona predstavlja ogromni problem za sva naša pokolenja, za generacije koje dolaze i oni koji je ne budu, koji neće učestvati u njenom donošenju, mislim na neke buduće političare iz zapadnog sveta, oni kad budu došli reći će pa znate šta, mi na to nismo uticali, ali to je doneto. To vam je sada platforma na kojoj postavljamo dalje odnose i zato je ona opasna. I zato srpskom narodu i Srbiji je presuđeno. I zato ne zato što ja nemam o čemu da pričam, evo i ovdje ću kod vas iskoristiti priliku i trudim se ovih 8 meseci zaista da Beograđani ne osete komplikovano situacije, što Beograd nema normalnu
gradsku upravu. Mi imamo privremeni organ već, mislim, sada je 8. mjesec. To je problem. I zaista se nadam i verujem da nakon 2. juna će ta vrsta agonije da se završi i da će se formirati jedna normalna gradska uprava i da će grad nastaviti da funkcioniše u skladu sa svim svojim ingerencijama i nadležnostima. Trudio sam se sve ovo vrijeme da i projekte koje sam započeo kao gradonačelnik, da nekako imaju neku svoju dinamiku, neki su se malo usporili, ali mislim da smo ipak uspjeli da Beograd sačuvamo od te jedne, tog rizika da uđe u potpuni kolaps. Potpuni kolaps i da, pa verujte, ovo koliko se nastavi još 2-3 mjeseca, zaista bi bio ozbiljan problem i ja zato verujem da nakon ovih izbora mora brzo da se formira gradska uprava i da onda nastavimo sa svim tim stvarima o kojima sam pričao i rekonstrukciji ulica i sanaciji i socijalnim programima, socijalnim merama. Evo, najnovija ta socijalna mera o kojoj smo govorili jeste 200.000, to je 20.000 dinara svakom školarcu od septembra mjeseca. Prošle godine smo imali besplatni udžbenik i sad smo procenili da umjesto udžbenika ide 20.000 dinara jer roditelji će kupiti polovne, menjaće se, naslediće. Procena je da za nekoliko hiljada dinara mogu doći do udžbenika za svoje dete, nekih polovnih, nekih novih, a da ovu razliku mogu da iskoriste za neke druge stvari, kao i mnoge druge stvari. Tako da, to je razlog zašto sam i tada govorio o tome, ne zato iz mog nekog hira, i najviše bih volio da je situacija i u svetu, i u zemlji, i u regionu takva, da možemo da se bavimo samo lokalnim stvarima, a da ne moramo da brinemo u ovom slučaju čak i o budućnosti čovečanstva, jer vidite... Ovdje moram da vas pitam, gospodin Šapić, izvidite što vas prekidam. Oni koji vas počitavaju to da se bavite i nacionalnim pitanjima i nacionalnim temama sa pozicije predsjednika Privrednog rana i kandidata za gradonačelnika, govore o tome kako će, ako pobede u Skupštini grada Beograda, izglasati rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Pa oni, oni ne mogu da u Skupštini grada to izglasaju, ali zašto se sad vraćam na pitanje koje ste mi postavili na početku emisije? Zašto sam insistirao na tome da Beograd mora da ima srpskog gradonačelnika i srpsku vlast? Nisam rekao šovinističkog gradonačelnika, nisam rekao ni vlast koja će da ugnjetava bilo koga. Vi dobro znate da je Beograd jedan od najkosmopolitskih gradova na svetu i da su naše ruke bile širom otvorene uvek za sve i bit će. I sam sam, kada je bila aktuelna ona situacija, ako se sećate, u Dubrovniku onih tada proglasovaca, onog Ruhonjića, Hegediš, Kesića i šta su već sve tamo radili, skrnavili, sve što je srpsko obesmišljavali, nipodaštavali od Srpske pravoslavne crkve preko rođene države u kojoj žive. Tada sam rekao da u Beogradu, kome god bude dlaka sa glave falila, samo zato što je pripadnik nekog drugog naroda, Hrvat, Bošnjak, Mađar, Slovak, nebitno, ja ću prvi da ga branim. I isto tako, ukoliko mu bude falila dlaka s glave, ako je pripadnik neke druge veroispovesti. Znači, to nije tema, niti će ikada biti. Ali, ne možemo više da dozvoljavamo da autošovinisti i da ljudi za zemlju u kojoj žive, za narod sa kojim žive, govore, rade i sprovode najgore stvari. I mislim da je zato važno da Beograd ima srpsku vlast i srpskog gradonačelnika, jer kad smo imali srpsku vlast i srpskog gradonačelnika, bili smo dobri svima, bilo je dobro svima. Kad to nije bio slučaj, bilo je dobro svima drugim osim Srbima. Ne mogu oni da izglasaju rezoluciju, ali mogu da imaju stav. Da sa pozicije gradonačelnika propagiraju jednu antisrpsku politiku. Kao što imate danas medije koji, zahvaljujući svom uticaju, propagiraju jasnu antisrpsku politiku. Mogu da sa pozicije gradonačelnika i gradske uprave kažu da treba da se odreknemo jednog dela svoje teritorije. Mogu. Ne mogu oni formalno, pravno. Naravno, nema tu snagu, da. Ali pojačavaju svoj politički uticaj i na nivou države i mogu da propagiraju to. Mogu da propagiraju upravo ono o čemu govore već mjesecima, da treba da se zatvorimo ka jednom delu sveta kroz sankcije Rusiji ka istoku i da treba da imamo odnos samo sa zapadom. Znači, mogu oni to sve da rade i zato ja mislim da su ovi izbori daleko iznad lokalnih. A ako dođemo do lokalnih tema, kažem, da slušam neke kandidate za gradonačelnike koji kažu, prvo su govorili kako bi podigli plate medicinskim sestrama, pa im onda valjda neko rekao, ne možeš ti da podigneš medicinske sestrama. Zato nije njihove nadležnosti. Oni su i pod ministarstvom zdravlja. Onda su rekli, dobro, sredili bi domove zdravlja. Juče sam čuo, predstavljali su svoj tim, pa kažu, mi ćemo napraviti
I definisat ćemo optimalnu cenu. Pazite sad, koji nivo neznanja morate da imate da biste ovako nešto rekli? Definisat ćemo optimalnu cenu raznoraznih usluga i tendera koje sprovodimo. I gde god se pojavi ponuđač sa većom cenom od optimalne koju smo mi definisali, to neće moći da prođe. Pa kako? Jer znate šta to znači? Pa evo ja ću sada, pa mi smo imali recimo, neretko kad vi procenjujete i nekad da. Naše službe procene određenu cenu za neki rad. Evo vam Bulevar Patrijarha Pavla. Dva puta je padao. Zato što cena koja je procenjena je bila niže, niže od tržišne očigledno. I niko se nije javio. Slična situacija ili skoro ista je već 5 godina u Borči, vezano za kanalizaciju, gde ljudi misle, vi stvarno verujete da ja od kad sam došao i godinu i po dana prvi ne bi želeo da se tamo završi taj tender i da dobijemo izvođača. Ali postoji neki zakon koga morate se držiti. E on sad kaže, ne, mi ćemo da definišemo cenu i niko neće dobiti. Pa to znači da nijedan posao nećete moći sklopiti. Mi moramo da prihvatamo jednostavno i stanje tržišta. E sad gledajte. Logika tržišta je drugo, da. Pokušavam da vam objasnim koliko je to neznanje i koja je to demagogija. Vamo s jedne strane kao žele da se drže zakona, a onda će oni ovde da ponište zakon pa će da stave optimalnu cenu, a onda kad na tu optimalnu cenu se niko ne bude javio, za to još uvek nemaju odgovor. Šizofreno, da. Pa to je jedna šizofrenija kao i kada menjamo zakon, opozicija traži da se menja zakon, a onda ne umeju da primene taj isti zakon kad popunjavaju liste, a onda kažu mi dajemo ultimatu u Srpskoj naprednoj stranci ukoliko nas ne pusti, a onda ih obori njihov drugi kolega iz opozicije i kaže, e pa neće moći. Dakle, rekao biste da su se tu spotakli o sopstvene liste. Pokušavam, znači, šta hoću da vam pokažem koji je to nivo neznanja i amaterizma. A kandidujete se i preporučujete se da vojite jedan dvomilijonski grad. Znate, to bi bilo isto kao kada biste vi rekli, evo mi ćemo sada, pošto da bismo mogli da imamo kvalitetan program, mi ne možemo stalno da pratimo rejting, već moramo da nateramo gledalce da gledaju emisiju nešto duže. I kogod prebaci sa televizije Pink na neki drugi kanal, neće više moći da se vrati. Zašto? Zato što ćemo mi da budemo ljuti, jer nećete moći u kontinuitetu pratiti naš program. Pa vi nestajete sa tržišta. E zato vi mora da nađete ovde neke voditeljke koje se valjaju po studiju, koje rade ovo, rade ono. Zašto? Pa da biste bili gledani, da biste mogli da privučete gledaoce, a onda kroz to i da im plasirate neke druge informacije, jer to tržište iziskuje. E tako vam isto vamo. I mi bismo voleli da bude uvek optimalna cena, najjeftinija, da ne postoje žalbe, da ne postoji zakon. Pa mi smo imali, ja sam samo za moga mandata, imao nekoliko puta, kada koriste zakon, ljudi koji uopšte nemaju nameru da učestvuju na tenderu, već im je cilj da produže, da ga obore, kada smo imali vaučer novogodišnje, sve su činili da ne stignem do nove godine da podelim Beograđanima vaučer. Znači, to su stvari s kojima se vi svakodnevno suočavate u funkcionisanju jedne lokalne samouprave. Oni o tome pojma nemaju i izbacuju te nemaju neke teme. Nemaju ekonomski, ali imaju politički interes da nešto propade. Pa, ja čak nisam ni siguran, ja čak duboko verujem da oni misle da su sposobni za to. Ne mogu da verujem i ne želim da žele da rukovode gradom i da ga svesno unište. Ali pazite, mi sad ovde pričamo o nekim jedinicama mere. Na osnovu čega bi mi zaključili? Pa vi ne znate elementarno funkcionisanje grada, vi ne znate elementarno funkcionisanje javne nabavke, tendera, vi ne znate koje su vam nadležnosti, vi ne znate koje su vam ingerencije, a želite da preuzmete tu vrstu odgovornosti. Verujte, za ovih 8 meseci, neću sada sebi nešto da laskam, ali da nisam, ne samo ja, nego i Nikola Nikodijević i neki ljudi koji imaju značajno iskustvo, u ovih 8 meseci kako mi tu balansiramo i pokušavamo da neke stvari prevaziđemo s privremenim organom, zaista nekada se i sam sebi divim. I iz tog razloga stvarno verujem da će ova agonija se završi i da nastavimo sa svim ovim dobrim stvarima koje smo započeli, da menjamo neke stvari na bolje. Ima puno stvari koje morate da promenite. Što sam duže u ovom poslu, kao i u svakom poslu, pretpostavljam i vi u vašem i dok sam se bavio sportom, što sam stariji i iskusniji, shvataš koliko još možeš da učiš i koliko možeš da napreduješ. Da pokušamo da unapredimo mnoge stvari. Da pokušamo da velike kapitalne projekte koje su ovde ispred nas, pre neki dan smo bili upravo na projektu malog metroa, tunela i Novog Savskog mosta, da se spremimo za taj ekspo koji Beogradu treba da udahne potpuno jednu novu energiju od nacionalnog stadiona, centra vodenih sportova, železnice od aerodroma do autobuske stanice preko jednog potpuno novog dela grada, novog sajma. To su sve stvari Srbiji koje treba da udahne jednu potpuno novu energiju. Znači, to su sve stvari zašto treba da se spremimo za beogradski metro.
Ja ne znam da li su ljudi svesni, valjda su se toliko, mislim, umorili od najave tog metroa. Podsjetit ću vas, Budimpešta ima metro, mislim, od 1896. godine. Znači, 130 godina. Mogu samo da vas prekinem na trenutak. Ja imam ispred sebe Večernje novosti iz 1970. godine i naslovna strana kaže Beograd dobija stanicu i metro. Eto. Znači, ljudi nisu više svesni koliko smo mi sada po prvi put objektivno blizu. Tada se potreba javila za tim. I ne možemo da rešimo mi problem gužvi u saobraćaju u Beogradu, koje su, verujte mi, još uvek daleko od gužvi u evropskim metropolama, gde kad se zaglavite po par sati ne možete da se izvučete. Ili u Njujorku ne može i tako dalje. Ali, dok metro ne postane primarni vid našeg javnog prevoza, a on, to je realno u sledećih nekoliko godina, kada autobusi i tramvaji postanu sekundaran vid, a mi ćemo do tada oporaviti čitav naš vozni park, u toku su najveće nabavke za kupovinu vozila ikada u Beogradu. Znači, očekujemo na jesen da će se pojaviti blizu 700 novih autobusa. Za godinu i po dve dana 125 novih tramvaja. To je oporavljen potpuno tramvajski park. Poslednji put je kupljeno 20 tramvaja pre 15 godina. Ovi španaca. I to je sve. I to je sve što je kupljeno što se tiče tramvaja. Znači, mi zaista želimo da od Beograda napravimo grad kakav doliku, ali negde, evo, čuo sam komentare apropo tog tunela koji treba da ide 2 km ispod centra Beograda i iz Novog Savskog mosta. Kažu, pa znam, ali bit će gužve. Pa bit će gužve, tačno je. 2-3 godine će biti gužve, prilagodit ćemo se. Ali mi ovde postavimo pitanje, da li smo svi postali toliko sebični da zbog 2-3 godine neke naše žrtve, pa sledećih 200 godina će naša pokolenja, zahvaljujući tome da žive u potpuno drugačijem gradu, gradu u kojem za par minuta stižete sa jednog na drugi kraj grada koji je danas potpuno nezamislivo. E, to su sve stvari koje se ja stvarno nadam i nekako sam... Da prevazit ćemo situaciju u kojoj, na primjer, kad te neko zove ili treba da se vidiš sa nekim sad u Zemunu, dođe ti muka da kreneš, na primjer. I razmišljaš šta me čeka u povratku, šta me čeka na putu kad tamo... Verujte, kada dobijemo prvu i drugu liniju metroa, kada autobusi i tramvaji postanu sekundarni vid prevoza, tvrdim vam da se ljudima neće isplatiti da idu u centar grada bez nekih sada... Ne, ali bez nekih mera koje inače mnogi gradovi u Evropi primenjuju. Znate, vi imate mere u kojima se štiti centar grada od zagađenja, od gužvi, gde postoje posebne karte koje se plaćaju za centar grada. To kod nas sad kad bi spomenuo, poskakali bi mi svi na glavu. A znate ko prvi skače na glavu? Oni koji se stalno pozivaju na evropske standarde i evropske vrednosti. A pojma nemaju šta su evropski standardi i evropske vrednosti, kao po pitanju ovih nevladinih organizacija. Oni koji se stalno pozivaju na Evropu i na Ameriku, vi kažete, super, ali mislim da treba primeniti baš njihov zakon o nevladinim organizacijama, da svaka nevladina organizacija koja preko 20% novca svog budžeta primi iz inostranstva mora da kaže ko je finansira, zašto je finansira, kako je finansira, jer je to evropski i svetski standard. Plati porez. A oni kažu, pa ne samo da plati porez, nego da vidimo mi u čijime vi radite. Oni kažu, ne, to je ugrožavanje, znate, naše... diskreciono pravo, naše bezbednosti i tako dalje. Sada uzmem pare od stranih agentura, to je njihovo diskreciono pravo. Baš zbog toga stvarno bih voleo prvo da se ova situacija u svetu, ako ikako moguće, smiri, da se vratimo našem redovnom životu, da u sledeće 4 godine iskoristimo priliku koju Beograd u sledeće 4 godine ima priliku, da se promeni više nego u posljednjih 15-20 godina. Infrastrukturno, saobraćajno, sa socijalnog aspekta, što tiče uvođenje reda, mi smo počeli konačno da uvodimo red u grad. Ja sam imao borbu sa tim obalama reka, sa Savskim šetalištem, pa ide, pa verglaš u mestu, pa onda probiješ nekako, onda krene. I neću da odustanem od vere da u ovaj grad možemo da uvedemo red. Pa možemo da imamo i sve jednobojne taksiste. Pa to je bilo nezamislivo. Kažu, ko uspe s taksistima da se dogovori? Pa evo, dogovori smo se. Pa evo, napravili smo prvi korak. Pa mislim, hoću da vam kažem da kada verujete da je nešto ispravno, u sve probleme, evo juče štrajk GSP-a, najavljivali su štrajk 7 dana. Dobro. Sve opozicione stranke su podržale taj štrajk. Ja sam rekao da prvo nema šta ja da razgovaram sa radnicima GSP-a koji hoće da se bave politikom. Mogu da govorim o pravima radnika, uslovima u kojima rade, platama, a to nikad nije bilo bolje u GSP-u. Dugovi su nikad manji, za 2 milijarde dinara smo smanjili. Plate su im povećane sa 80 neku hiljadu dinara, danas su od 100 do 118 hiljada, u zavisnosti koliko voze. Uslovi u kojima rade su nikad bolji i radimo na njima jer kupujemo nova vozila. Ne, oni hoće da se bave politikom. I šta se dešava? Najavljivali su 7 dana štrajka. Od 6.000 radnika ili blizu 6.000 koliko radi u GSP. Znate koliko se pojavilo juče? 12. I neki predstavnici opozicije. 12.
Jesu li izvestili opozicioni mediji koji 7 dana pričaju kako se raspada nezadovoljstvo? Kad sam došao na ovo mesto, najveći broj reprezentativnih sindikata je došao da se buni protiv mene. Čim sam došao? Jer su ih potpalili neki bivši funkcioneri, kako ću ja ne znam šta da im radim. Danas upravo ti ljudi najviše podržavaju moj rad. A oni koji se bave samo politikom, koje sam ja sačuvao na poslu, jer su trebali da budu otpušteni jer nisu radili svoj posao i ubeđivali su mene da je to iz političkih razloga, ali oni, znate, njih tamo diskriminišu i šikaniraju. Tad sam ih sačuvao. Oni danas 7 dana pred izbore najavljuju velike proteste. Sad najavljuju blokadu Brankovog mosta, njih 12. Juče da ih nije došlo Lazović, Veselinović i ovaj, ne bi ih bilo više od 15. Bilo ih je ovako 25-30. E tu mora podvučemo liniju. Ne može 25, 30 ili 50 ljudi. Da maltretira 2 miliona. Da maltretira 2 miliona ljudi. A ponavljam, kada pričamo o štrajku, ti mediji koji su pozivali na štrajk, evo, kaže, pa što ne objavite koliko ih je bilo? Pa što ne objavite bruku i sramotu? Mislim da je alo juče, nije ni važno, ali oni nisu ti koji su najavljivali. Pored svih ovih dešavanja i tih pokušaja, ajde kažemo, predizbornih nekih predizbornih proizvodnji kriza u gradu. Imamo i ono što je neverovatno, naslov iz tih medija kaže inicijativu Ferke za razrešenje predsjednika Srbije potpisalo svega 59 opozicionih poslanika. Pokušaj smene Vučića, kaže, bar bi podigao prašinu. Zamislite vi sad ovo, a istovremeno se priziva smrt. Kažu, zašto se moli Vučić, hoće li u carstvo nebesko? Pa vidite, u momentu kada se vrši atentat, u momentu kada je tek izvršen pokušaj atentata na slovačkog premijera, u tom momentu vi imate jedan deo opozicionih medija. Znači, čoveku se još bore za život, tek su ga doveli u bolnicu, oni kažu, on je bio ultranacionalista, šovinista, pokušavaju da opravdaju to što je pucao na čovjeka. U tom momentu se daju paralele između Vučića i njega, da li Vučića čeka. Pazite, pa tu nema elementarne ljudskosti. To više nema veze sa politikom. To čak nema veze ni sa vašom potajnom željom da neko ne bude na vlasti. Tu elementarne ljudskosti nema. A onda se nastavlja dalje. Mislim, što se Vučića i njegovog pretnju, smrću njemu prete već 10 godina, tako da to nije. Ali postoje momenti. Postoje momenti. Kada zaista je možda objektivno i ugrožen. Znači, u momentu kada vidite da se dolazi do obračuna sa svim suverenističkim liderima, državama, koje neće po svaku cenu da potpadnu pod taj točak neoliberalizma i te u ovom momentu po meni lažne demokratije, možda je sada i najobjektivnije i najrealnije ugrožen njegov život i još nekih ljudi. Pa nemojte da se igrate sa tim stvarima. Njih to, kažem, apsolutno ne interesuje. I ono što sam se ja razočarao... Šta, oni najavljuju slavu? Ne znam ni koji izraz da iskoristim. Stvarno sam verovao da u ovoj situaciji, po pitanju ove rezolucije, pa po pitanju i Saveta Evrope, po pitanju nekih stvari koje se ne tiču dnevno političkih tema, da ćemo uspeti da napravimo neku vrstu konsenzusa, da ćemo reći stanite. Znate, Srbi u Republici Srpskoj su isto tako unutar njihove političke scene poprilično podeljeni, ali kad god je bio interes i opstanak Republike Srpske u pitanju, oni su kao jedan se ujedinili. I to je razlika na ovim izborima. Znate, mi u ovoj našoj koaliciji, nismo mi svi zastupnici jednakih politika i imamo različite poglede neke stvari, ali smo prepoznali da se nalazimo u momentu kad moramo da pokažemo jedinstvo, kad moramo da pokažemo snagu i kada moramo da pokažemo da postoji nešto što je iznad našeg dnevno-stranačkog interesa. I u jednom danu smo se ujedinili. Istovremeno, ta ista opozicija koja godinama poziva na njihovo jedinstvo su se u jednom danu razjedinili kad je u Srbiji, to jest kad je u okruženju i u svijetu, ali kada je Srbija došla u priliku da je neophodno jedinstvo. E, to vam je pokazatelj odgovornosti. I tu sam negde razočaran i zaista bih više volao da pričam ovde sad s pozicije gde smo barem zajednički stav i rekli, ok, Vučiću, evo, ne volimo te, mislimo da ništa ne znaš, ali imaš punu našu podršku da pokušaš tamo da uradiš sve, da odbraniš koliko toliko naše nacionalne interese, iako je pitanje šta imaš u rukama. Da, da. Nažalost se to nije desilo i ja sam se, moram da vam priznam, malo i umorio. Jer, znate, ta naša peta kolona, nekad se zvala peta kolona, danas jedna jasna antisrpska politika, nam je više štete i zla nanela kroz istoriju nego naši protivnici i neprijatelji. Retko kada
smo mi gubili i ratove i sukobe i sve ono što smo ulazili. Ono što nas je koštalo, to je bila ta izdajnička, iako taj termin izdaja se koristio mnogo i ofucao se, ali ja ne znam koji drugi da iskoristim, a to je nemanje osnovne svesti o državi u kojoj živite, o narodu kojoj pripadate i o opštem nekom nacionalnom interesu. Eto, ajde tako to da nazovemo. I to me nekako boli, izuzetno mi smeta i jednostavno sve mogu da prihvatim, sve različitosti, mogu da prihvatim i različit način vođenja grada i da se ne slažemo po pitanju ekonomskih mera, ali teško mi je i prosto ne mogu da prihvatim da živimo u zemlji sa ljudima i zato me pogodio onaj Dubrovnik i onakvi stavovi i oni koji su ih branili ili oni koji su ostali nemi pa nisu osudili onakve antisrpske stavove. Kada to mi je najteže da prihvatim kad vidim ljude koji se tako ponašaju i zato ću da ponovim ovde, evo, ako smo pred kraj. Beograd mora i treba da ima srpsku vlast, treba da ima srpskog gradonačelnika. Ako budem izglasan, bit ću srpski gradonačelnik. Kome to smeta, nek ne glasa za mene. A ljudi dobro znaju na koji način sam se ponašao i na Novom Beogradu i u Beogradu i koliko sam bio otvoren i da nikada nikog nisam ni diskriminisao, niti sam se prema njemu odnosio samo zato što ne pripada srpskoj naciji ili našoj pravoslavnoj veri. Ali sa druge strane, nećemo se snebivati, stideti i stalno negde biti u defanzivi u odnosu na one koji žive sa nama, koji koriste blagodeti ove države, a na sve moguće načine pokušavaju da je unište i da je dovedu u jednu poziciju u kojoj ona praktično ne može da opstane. I tu imaju podršku od tih medija koje vi nazivate antisrpskim i negde kada je reč o tim medijima i izveštavanju o vašem radu, nikada ništa dobro niste uradili prema njihovom izveštavanju. Pa po zakonu verovatnoće, ja sam slučajno morao jednu stvar dobro da uradim. Što se njih tiče, nikad ništa, čak ni slučajno. Ali, ima jedna druga stvar, što činjenice govore da sam ja 14. godinu za redom neko kome narod daje poverenje. Mislite li da bi narod davao poverenje nekome ko baš ni slučajno ne može ništa da uradi? I onda dolazimo u situaciju, koja je to frustracija? Ja sam njima rekao, pa su se oni naljutili na mene. Kad sam im rekao, vi ste se iskrivili od zla. Vi ste prve žrtve sopstvenog zla. Jer onaj koji radi sa zlom, koji radi s kontaminiranom materijom, ne može da ne bude kontaminiran. On se budi ujutro. Pogledajte Beograd. Ajde, sinoć smo imali tu kišu, ali evo opet je sinulo sunce. Po prvi put imamo, ili u posljednjih nekoliko godina, pravo proleće. Beograd je procvetao. Beograd je u proleće najlepši. Zamislite kad oni moraju da se probude i onda da im kaže traži zlo u svemu. Ja gledam vesti. Oni stoje sa čovekom, stoje i kažu, evo pored nas je čovek koji je imao teške telesne povrede. Stoji pored njih. Zato što je vozač u autobusu naglo zakočio. I to je sada da se osudi gradska vlast. To je ludilo. Dobro, evo, juče se desila stravična tragedija. Gde je neki pijani vozač kamiona udario u... Drogiran, kažu čak. Evo, drogiran. Znači, ubio je vozača. I završili su neki putnici teškim telesnim povredama. Čudo da i to nisu pripisali gradskoj vlasti, jer jeli, vidite kako se sve raspada. E, i zbog toga, ja mislim, su oni prvi žrtve te svoje trovačko-antisrpske, ali trovačke pre svega politike, jer moraju svako jutro da ustanu i da traže zlo u svemu. Ja mislim da treba da budemo potpuno drugačiji, ne treba da se slažemo u svemu i da budemo saglasni, jer to je, mi treba da budemo jedno demokratsko društvo, ali ajmo malo da budemo tolerantni, da budemo malo optimistički, pa nemamo 100 života. Nemamo 100 života i nemamo priliku da na kraju krajeva, što si stariji, shvataš da neke godine ne mogu da se vrate. Kad ste pomenuli ovo zlo i to sve, to zlo se, ajde kažemo, iskazalo u najvećoj meri nakon tragedija u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, Duboni i tim mestima Kolini Mladenovca i Smedereva. I onda je bilo raznih prozivki po ovoj štampi. Gde je Šapić sada kada treba da se obiđu porodice stradalih u ovim tragedijima? Gde je Šapić sada kada treba da im se da pomoć? I čuli smo, evo, svedočanstvo, svedočenje jednog, svedočio o tome, otac stradale devojčice koji je rekao, eto, vi sami niste hteli o tome da pričate, ali da ste sve te porodice obišli i dali pomoć i stradalima iz osnovne škole Vladislav Ribnikar i ovima u Duboni i Malom Orašju. Sada, eto, o tome ne kažu ništa. Umesto da to pohvale, kažu, eto, izvinjavamo se, pogrešili smo, što je ljudski. To nećete doživjeti sigurno.
Ne, nisu oni pogrešili, oni su svesno lagali, ali ja da sam hteo o tome da pričam, ja bih pričao to za ovih godinu dana, tako da bih volao. Nisam ja znao, evo čuli smo. Ako možemo pređemo na drugu temu, šta sam na tu temu ja imao i želeo da uradim, ja sam to uradio i postoje stvari koje su iznad politike. Zvijete, nisam hteo da vas dovedim repre tu situaciju, ali prosto evo ni ja nisam znao. Ja sam prošle godine bio čak isprovociran negde gde me isto prozivao čovjek, pa sam malo odreagovao, to je emotivnije. Baš zbog toga što je ta tema izuzetno pipava, ali ja nju ne želim dalje da otvoram. Tako da neke pustimo njima, nekim Bog sudi što se tiče svega na tu temu što su govorili, izgovarali. I nisu oni tu ništa pogrešili, oni su tu svesno lagali, ali njih to ne interesuje. Videli smo napad na vas prilikom jedne akcije tamo, beše, gde beše ono, Cecom bolje, na Savskom šetalištu, da. Pa, znate, šta se tu dešava, kako čovjek može pa, da stane? Svako šta koje, pa vidite, oni su mene optužili kako sam ja slučajnom prolazniku, ali doslovce tako, građanskom aktivisti, zbog toga što mi je postavio neprijatno pitanje, ušao i razbio telefon. A istina je malo drugačija, to jest mnogo drugačija, i oni su bili svedoci toga da konferencija koja je tamo trajala je trajala sat i po vremena. Konferencija za štampu i za medije i za građane koje ja držim, ne držim ni jedan političar na ovim prostorima. Znači, ne postoji demokratski i tolerantni čovek koji se bavi politikom od mene. Znači, ne postoji mediji koji mogu da dođu i da preuzmu bukvalno čitavu konferenciju da je vode. Ne postoje građani koji mogu da se ponašaju, to jest ne postoji političar koji dozvoljava građanima da se ponašaju kako su se ponašali, građani, jeli, pod znacima navoda. Sat i po sam ja tamo stajao. Nisam prvo mogao da je započnem. Puštali su muziku. Dernjali su se, vikali su se, zaletali su se na mene. Nisu mi dozvoljavali duže od minut da pričam, a da me ne prekidaju. Sve se to vidi jer svi moji snimci su integrali na YouTube-u, možete da se sa time, da se u to uverite. Ta osoba koju se posle ispostavila da je kamerman N1 televizije koji se tad predstavio kao aktivista, slučajni prolaznik, je sa mnom razgovarao najmanje 15 minuta. I sve vreme me snimao telefonom, kao i svi drugi koji su me snimali telefonom i kamerom. Besmislene neke stvari je tu pričao, mogu ljudi da vide. Pokušavao sam i njemu da odgovorim, kao i svima. Nakon sat i po, potpune slobode da rade šta hoće, da ne kažem ugrožavanje mene. Jer znate, ja ne idem tamo sa obezbeđenjem. A vidite šta se dešava. Na fica pucaju uz obezbeđenje. Ti, upravo ti borci za protiv nasilja, jer ovaj u Slovačkoj je imao organizaciju Slovačka protiv nasilja. Upravo ti koji se skrivaju za građanskog aktivizma. Ali ajde sad da se vratim. I ja krenem da idem. Oni me okruže. I ja tu nastavim s njima da razgovaram. Krenu da me zadržavaju. Ja kažem, nemojte da me dirate, sve u redu, ali nemojte fizički da me zaustavljate, jer ću da se branim. I to sam 100 puta do sada rekao i neću nikada da zovem niko da me štiti i da me brani. Branit ću se sam pa dok sam živ. Ja krećem. Krećem levo, on se pomera levo. Ja krećem desno, on se pomera desno. I kao snima me kamerom. Da ne bih izazvao ozbiljni incident koji on želeo, ja uzimam njegov telefon, bacam i on se tada sklanja. I ja odlazim dalje. Epilog svega je izveštavanje u medijima kako Šapić ide jadnim građanima, građanskim aktivistima, otima i baca telefone. E to su vam oni. I njih istina ne interesuje. I ja sad poručujem i njima i svima. Na sve moguće načine, kao i do sada u mom životu, nikad prvog nikad nisam napao, nikoga nisam napao, nikad nisam prvo nekoga uvredio. Sebe politički nikad preporučivao nisam za ovih 14-15 godina. Nikada. Nađite mi jednu izjavu gde sam ja nekoga napao da bi sebe preporučio. Branio sam se. I branit ću se. I retorički, i fizički kada budem ugrožen. Ali taj bezobrazluk gde pokušaj da se ja predstavim kao neko koji je li bio nasilnik, a tamo sam direktno bio žrtva raznog nasilja. Nisam ja ne kukumačem, ne znam, kako vam kažem, ja da idem da kukumačem neću. Ali u najmanju ruku, barem nemojte da lažete šta se tamo desilo. I ponavljam, uopšte niti se kajem, niti smatram da sam uradio nešto neprimerno. Ja, da mi neko ne dozvoljava kretanje, a ja onda da idem u krug oko Jakova, nakon sat i po, gde sam im sve dozvolio, ja to neću raditi. Ako će neko to da mi zameri, zbog toga za mene da ne glasa, nek ne glasa, na kraju krajeva meni kruna s glave neće pasti, ali ja da menjam svoja ljudska, životna, muška na kraju krajeva, ubeđenja i stavove neću. Zbog nekih ljudi koji su došli da provociraju i koji imaju ozbiljnu podršku medija, kojima je za cilj da sve oskrnave i da predstave onako
u skladu sa politikom koju znači, on ima. Znači, pripremljena akcija. Pa, pripremljena, kako komentarišete činjenicu da su predstavnici opozicije koji su pre dve godine tvrdili da je Beograd njihov, odjednom sada daju neke malo drugačije izjave, kažu da su im šanse u Beogradu minimalne. Šta se tu promenilo? Dakle, gotovo od toga da Beograd postane njihov, sad vidimo da je siguran poraz, kako kažu. Pa, kada sam došao na ovo mesto pre dve godine, rekli su da je Beograd tad njihov. Pa su nakon par meseci pričali o mojoj smeni, pa su pričali o vanrednim izborima, pa su dobili vanredne izbore. Pa na prošlim izborima su vikali da pobeđuju najmanje 10%. Pa su izgubili svi zajedno skupljeni. 5% su imali manje. Pa nismo uspeli da napravimo vlast zbog nekih naših standarda koje smo postavili, a ne zato što nismo imali matematičku većinu. Pa evo sad izlazimo na drugi izbore, pa oni sad kažu pa dobro, možda baš i Beograd nam nije prvi cilj, evo ciljevi su nam neki drugi gradovi. To vam samo pokazuje o tome. Prvo, koliki su lažovi od uvek bili, a drugo, koliko veruju u sebe. Ja što se mene tiče, nikada se ničega nisam sramio što sam radio. Kada sam grešio, bio sam spreman da snosim konsekvence te greške i da se potrudim da greške u budućnosti ispravim. Da li ću grešiti? Grešit ću svakoga dana, jer svaki dan radim. Kao kad sam se bavio sportom. Da li sam promašivao? Pa jesam jer sam šutirao. Ako ne šutneš, ne možeš ni da pogodiš. A to podrazumeva da neretko i promaši šut. Iz istog razloga i na isti način se i svih ovih godina bavim ovim poslom. Mislim da Beograd i da Beogradska uprava može da bude još daleko bolja. Mislim da sam mnoge stvari promenio. Mnoge stvari koje su bile dobre sam zadržao. Neke nove stvari uveo. Preneo mnoge stvari sa Novog Beograda i sa tih 10 godina ipak jednog ogromnog iskustva vođenja najnaprednije, najuspešnije, uslobodno kažem najprogresivnije srpske opštine, a ne samo beogradske. A to zašto oni svako malo menjaju, pa oni na dnevnom nivou menjaju svoje stavove. Vi njih ne možete više da uhvatite ni za glavu, ni za rep, a ne to zašto su pre dve godine pričali Beograd je pao, a danas pričaju, pa dobro, vidjet ćemo, sutra ćemo, kako ćemo. Ono na što sam ja fokusiran, to je da ako Bog da završimo 2. juna ovo, očekujem i nadam se značajnoj podršci Beograđana da nam daju priliku da nastavimo dalje. A bez obzira i oni koji ne budu glasali za mene, ukoliko dobijem priliku, vodim Bog, ja ću biti njihov gradonačelnik, ja ću se boriti za njih i verujte da ću biti bolji za njih. Nego oni koje bi oni dali poverenje. Jer oni ni ne znaju, pričamo o tim Beograđanima, kolike su neznalice ljudi koji se danas igraju njihovim emocijama, zloupotrebljavaju razne stvari, manipulišu da bi dobili njihov glas. Ja ću biti i njihov gradonačelnik i vidjet će za par godina da im je bilo bolje i sa mnom koga ne vole, iz bilo kog razloga, nego sa onima u koje se danas kunu ili kome će dati glas. Hvala što ste bili gost našeg Novog jutra, gospodine Šapiću, a mi cestu idemo na teren.